Dobar dan, još jedan put svima zvanično. Moje ime je Stanislava Kuliđan, ja sam PR nemačke nevladine organizacije HELP i danas smo ovde u Pirotu u prisustvu predsednika opštine Vladana Vasića, program menadžera HELP-a Maše Bubanj i gospođe Jelene Kostić, direktora filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, jednim lepim povodom, a to je dodela sertifikata polaznicima stručnih obuka, koji su prethodna tri meseca prošle obuke za kozmetičare, poslastičara, informatičku obuku i engleski jezik. Pre nego što krenemo sa dodelom sertifikata, koristimo ovu priliku da najavimo prezentaciju za podršku kooperativama koja će se održati u sredu 13. maja u 12 časova na ovom istom mestu. A za početak, kao i uvek, zamolit ću predsednika opštine Vladana Vasića da vam se obrati kao domaćin.